slobodnu reč ovde su gađali na različite načine, pa i metkom, ali je ona uspevala da opstane. Zbog toga ja mislim da je sramota ako se smatra da danas nije lako uređivati medije, što se tiče pretnji. Mislim da takve, bar se nadam da takve pretnje ne postoje, iako je današnji dan zaista jeste obeležila i vest o tome da jedna prošle nedelje ustanovljena emisija ove nedelje već neće da se emituje zbog bezbednosti. Ja bih mnogo volala da nam urednica te emisije, Brankica Stanković, stvarno objasni šta se zaista u pozadini dešava i poznajući je, imajući čast da je smatran svojim novinarskim detetom, očekujem da će ona to da uradi, ali od nje očekujem i da će ona zaista da kaže šta se dešava, jer u istoj toj kući smo imali situaciju zabrane utiska nedelje i ja mislim da do dana današnjeg nismo čuli šta se zaista desilo. Između ostalog i zbog toga što ljudi danas ne podležu samo cenzuri, nego podležu autocenzuri, autocenzuri koja je direktno vezana za gubitak posla i ni za šta drugo, i to ne gubitak posla u određenoj firmi, nego gubitak posla koga se ljudi pribojavaju, koji je malo trajnije jedno stanje ili njegovo odsustvo iz medija, koje u krajnjem slučaju u izvesnoj meri i sama delim. Zato ja mislim da je danas bezobrazluk reći da nije lako uređivati medije. Danas je samo kukavičluk ne reći zašto si i dalje u medijima u kojima, ako ne možeš da radiš kako treba, ti danas radiš.